Hipstori, evo na samom početku večerašnjeg Kraljevog šova čuli smo Danijela Đurića i naravno orkestar Milana Jebučanca. Stvarno fenomenalno, kao što ste navikli u svakoj emisiji, očekuje vas prvenstveno muzika uživo, zato što je Kraljev šov poznat po tome da samo gostuju pevači koji i te kako dobro pevaju. Vrlo aktuelni gosti vas očekuju večeras i verujte mi da ćete biti prijatno iznenađeni kada ih budete videli, a i čuli. No, da ja ne bih pričao puno, pogledajte šta smo mi to pripremili za vas večeras. Našta novine svašta pišu i veruj mi, zahvaljujući novinama, nekako moj ljubavni život onako izgleda jako turbulentno, ali u stvari istina je jako dosadna. I možda je čak mi je zanimljivije sve to što se piše nego kako je realno stanje. Hoćeš? Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš. Brak od prošle godine, to je meni drugi brak. I ove godine sam dobio ćerku 29. aprila. Čije li to vreme krajem i kakve dugove vraćam, da uvek samo ja dajem i sve životom plaćam. Moja prva gošća je popularna, mlada, žestoka pevačica koja jednostavno kada se pojavi izazove toliki haos i dobru atmosferu, onako kako to samo ona ume i zna. Lepšano ikad nastupa, pogledajte ko! U spomenama briše mokre oči i ja jače boli kad se odlazi. Znam ja, suđeno mi nije da ti srećna dolazim. Lutam još po svome mraku, tuga lomi, a ja gumim jaku. Padat će nam same maske kad ih suze pokvase. Bila je to ljubav, čaša slomljena, popila sam koju više da preživim. Što me nije ubilo, ja ću me probudit.
Katarina Živković. Kaća, ćao. Dobro veče i dobro došla. Mnogo mi je drago što si večeras sa mnom, zato što si ti bila u mojoj prvoj emisiji, jel tako? Tačno, onako tako. Probili smo led i zahvaljujući naravno tebi i ostalim gostima koji su tad bili, Kraljev Show je postao jedna od najgledanijih emisija u Srbiji i zato molim vas jedan aplauz. E sad, naravno, što se tiče gledanosti, ja moram da kažem da zvanična merenja govore nešto drugo, da su neke druge emisije gledane, ali pošto se u Srbiji sve krade, krade se naravno i rejting, tako da ja nudim tim ljudima što te rejtinge prave, nudim im prašak da me naprave da budem najgledanija emisija u Srbiji, zato što imam informaciju da druge emisije takođe daju nešto da budu najgledaniji. Ja nudim prašak, pa ako hoćete, dogovorit ćemo se. Pa ti si kraj, pa, šta ti kažem? Pa, oni kažu neki piplometri mere, jesi ti videla nekad piplometar? Ne znam, ja to stvarno ne bih komentarisala. ja isto nikad nisam videla. Ali prašak ovaj trebaš da ponudiš i mislim da... Možda će im biti bolje kad budu koristili taj prašak u svakom slučaju, je li tako? A hvala Bogu, praška imamo koliko hoćete. No, Kaća, ti si lepša no ikad, hvala, svežija no ikad. Hvala. Novi izgled za desetku, pa kaži mi, ko se je pobrinuo za tvoj novi izgled? Za moj novi izgled mogu da reklamiram butik. Ma ne mislim na butik, nego koja osoba? Koja osoba? Pa znaš kako, ja se pobrinula za svoj izgled i ovaj, pozitivna energija, dobro raspoloženje i tako. Hoćeš reći da si sama sebi najbolji majstor? Pa naravno. Aplauz, molim vas, za moju Kaću. Evo, Kaća, zauzmi večerašnju poziciju, broj 1 ovde u emisiji, da bih ja mogao da najavim mog drugog gosta koji fantastično peva uživo. Svi ga vi znate kao pevača koji i tekako vredi i zato ga rado zovete na svoje veselja. Dakle, on non-stop gostuje svadbe, rođendani, krštenja, a kako i ne bi kada ima tako dobar glas. Pogledajte ko je moj sledeći gost. Da li su to neko drugo tvoj? Nekadašnji član Južnog vetra, prepoznatljiv po kvalitetnim narodnim pesmama i jako dobrom vokalu. I dan danas njegove pesme uveseljavaju široke narodne mase. Večeras u Kraljevom šou, Ivan Kukolj Kuki. Da me nigde nema. Ivan Kukolj Kuki, dobro veče i dobro došli. Evo i odmah na početku emisije moram da pitam, hoćemo li da ostanemo na vi ili možemo da pređemo na ti, Bože na ti, moj, kako mi se znamo već naravno, mnogo već... godina, tako da nema razloga, iako je emisija, iako je nastup i naravno, to sve, naravno. Mi ćemo naravno biti pa na dobro, ti. Pa dobro, moram da budem fin i kulturan, zato što pa je ovo jedna kulturna emisija, tako da ćemo preći ipak na ti. Mnogo emotivna pesma. Što se tiče tih emotivnih balada, Kuki, pozna si stvarno da znaš onako pravo da probodeš čoveka u srce. Pa ja sam jedan od onih koji zaista ima tih mirnih pesama dosta još od momenta kada sam se pojavio 94. godine, a možda niko ne živi kao ja, prošla si pored mene, koraci, kad se budeš venčala sa njim, prošli su moji vozovi. Sve su zaista to, znači, prelepe jedne pesme prelepe balade. I mnogi su se u njima našli. Naravno, Kuki, mi ćemo pričati još dosta toga i naravno pevati uživo, zato što to naši gledalci od tebe očekuju, ili tako, prvenstveno. Možemo, naravno, evo, zaozmi mesto do Kaće, a ja želim da vam postavim par pitanja koje interesuju kako mene, tako i moje gledalce. Kaća, ja evo ponovo moram da prokomentarišem tvoj fenomenalni izgled. Jesi ti to smršala ili se meni čini? Ja mislim da jesi. Čini ti se. Ali hoću reći, stvarno si drugačija. Hvala ti. Hvala evo, prvenstveno mislim i grudi su ti se povećale, pa da li je to možda od treninga, da li treniraš? Od hrane. Od hrane. Da. Dakle, grudi su ti se, evo ja sam se već zbunio, povećali su ti se od hrane, dobro. Kaži mi šta si to jela pa su se povećale. Pa to je onako neka specijalna hrana ovaj, koja izaziva rast grudi, ali ne sam da otkrivam. Ali kod tebe uspeva. Pa naravno, pa vidiš. Eto, hvala Bogu, evo da kucamo drvo, super je to za videti. Dobra hrana, da ti kažem. Dobra je hrana, dobro. A kaži mi, sad pretpostavljam da ti se udvaraju muškarci još više nego pre. Kako je stanje što se tiče tvog emotivnog života? Svi smo čitali tvoju tužnu priču, jel tako, kada si raskinula sa svojim bivšim dečkom, da li se umeđu vremenu pojavio neki novi? Našta novine svašta pišu i veruj mi, zahvaljujući novinama nekako moj ljubavni život onako izgleda jako
turbulentno, ali u stvari istina je jako dosadna. I možda je čak mi je zanimljivije sve to što se piše nego kakvo je realno stanje. Hoćeš reći da uopšte nemaš dečka? Ne. Pa dobro, Kaća, zašto? Em si lepa, em si mlada, em si poznata, popularna, lepo pevaš. Em si Kaća. Šta te koči? Pa mislim, normalno ono, nije se pojavio onaj pravi. Kad se bude pojavio, onda će imati dečka. A kaži mi, šta taj pravi treba da poseduje da bi ga ti zavolela i zgrabila za sebe? Nema tu neke filozofije, jednostavno treba da me osvoji i da se zaljubi me. Sad, nikada vi ne znate što ste se zaljubili u nekoga. Ne možete da kažete zaljubio sam se, to je zaljubila sam se jer je dobar, lep, ovako, onako, prosto to se desi. Da li mora ovako fizički da je onako korpulentan ili psihički više mora da je dobar? Fizički da je korpulentan? Da. Pa nešto ne volim baš da je fizički korpulentan. Voliš više, znači psihom da te osvaja. Eto, jedan veliki aplauz, molim vas, za iskren odgovor naše gošće. Kupi, kada već pričamo o ljubavi, pored toga što pevaš, ili tako, dug niz godina, ti si takođe u srećnom braku, ili tako? Da, ja sam u braku od prošle godine, to je meni drugi brak. I ove godine sam dobio ćerku 29. aprila. Lepa vest, molim vas jedan aplauz. Mariju, jednu prelepu curicu, a imam još iz prvog braka Milana 25 godina i Jovanu 17 godina. Tako da sam ja zaista presrećan čovek, a nadam se da će još biti dece. Pa, nadam se, naravno, deca su u stvari zbog tako i osnovno svojstvo zbog čega mi živimo, ali nekako ja sad ne znam, evo, mi imamo svi nešto zajedničko. Tebi drugi brak, bit će i meni drugi, Kaća ostavila dečka posle dug niz godina. Da li smo mi poznate ličnosti proklete ili što se to dešava? Nema, ne do Bog. A ne do Bog da je iko proklet. Nego jednostavno je život takav, ovaj način posla je zaista težak, naporan. On jeste lep, zaista, ali ima zaista puno napora, nesporazuma, ljubomore, svačega i zaista su retki oni koji su opstali, vidite po žute štampi naše kolege u kakvim su sve mukama i ljubavnim i svakakim, tako da ništa nije čudno, Bože moj, ako je sudbina čoveku da se ženi po nekoliko puta, pa šta da radim? Neko se neće oženiti nikad. Taka mu je kolbita. Mada smo mi živi i zdravi, pa možemo da se ženimo i po 100 puta, što se kaže, je li tako? Deca su bitna. Kaća, kada pričamo o deci, da li ti možda razmišljaš uskoro da osnuješ porodicu ili smatraš da si još mlada i da ti karijera još uvek na prvom mestu? Pa ne mislim da sam mlada, ali da bih imala decu, naravno moram prvo da imam dečka svog muškarca, jel tako? Znači moram prvo da razmišljam o tome, pa tek onda o nekim drugim stvarima, koje u stvari dođu nekako same po sebi. Naravno, a da li si ti teško u vezi? Evo sad, Ivan je upravo rekao da je ipak teško biti sa nekom javnom ličnošću, pogotovo sa vama, vi ste pevači, non stop pevate, nastupate, trebate da imate oprano, skuvano, jel tako? Pa si ti teško u vezi? Ja, da li sam ja teška u vezi? Pazi, mislim da nisam. Pa nisam zahtevna. Znači... Ne mislim da sam teška, niti... Ne možeš nju da pitaš to, to moraš da... Da muškoga pitaš kakav je on. Evo, ja nikada ne bih rekla za sebe da sam teška, jer ne mislim tako, ali možda jesam nekome teška, ali sebi nisam. Ja sam težak 108 kilograma. 108 kilograma, pa ti si baš težak. Dva metra visok čovjek, možemo. Evo, Kuki, rekao si, trebamo da pitamo muškarca da li je muškarac težak, ali 21. vek je, dešava se svašta i žene znaju da budu teški muškarci. Pa kako ne? Kako ne, ljubavi pucaju. Ja poznajem prijatelje koji su baš iz javnog života, da im ne pominjem ime, i radio sam sa njima dugo godina i čak mi je gospodin bio i izvršni producent. To je bila jedna najveća ljubav koju sam ja ikad video. Jer smo putovali zajedno, mnogo radili po zapadnoj Evropi, po bivšoj Jugoslaviji sve. I posle nekih 10-11 godina među njima je puklo kao da ništa nije bilo. Znači,
život je surov, niko ne zna šta je iza ćoška, niko ne zna da li će da se zaljubi u nekoga ili će ga neko da ostavi. To je jednostavno priča za nekoga ko upravlja sa nama i ne treba nešto padati preterano. Važno da je čovjek živ, zdrav, da voli ono što... I bitno je da nije ljubomoran. Opa, ljubomoran smo svi. A ljubomore na estradi kača koliko hoćeš. Pa da. Jer ti bila u dodiru sa nekim ljubomornim koleginicama? Pa znaš šta, kako ljubomorna... Ne znam, ja nisam ljubomorna i ne primećam da je baš sad tolika ljubomora na estradi. A si se pokačila nekad sa nekom koleginicom, onako... Veruj mi, nikada u životu. A si čula da te neko govara, da nešto kaže što ne treba? Jo, ne pitamo te ime i prezime, samo mi kaže da si čula u globalu. Stvarno, možda jesam, ali uopšte nekako ne obraćam pažnju na te stvari. To me uopšte ne zanima. Jer gledam svoja posla, gledam svoje dvorište i ono što ja radim i šta se meni dešava. Ovo drugo, ko šta radi, ko šta komentariše, priča, možda sam i čula, ali me ne dotiče. I onda se umeđu vremenu i zaboravila. Naravno. Kuki, a šta bi ti poručio ljudima koji se bave tuđim životima i koji ne gledaju svoje, nego vode tuđi život i stalno se nešto mešaju u tuđi život? Pa ja sam u ovom poslu već zaista dugo, nekad sam radio neke druge stvari, ali kada sam ušao u muziku i počeo da radim, ja nisam mogao da verujem koliko ima loših ljudi. E sad, treba biti razuman i ćutati koliko možeš da izdržiš, ali najbolje da ne kažeš za nikoga ništa. Da radiš, da imaš pesmu, da se probijaš, pa da te narod voli, da si uspešan, ali kao ona malo prekazala predivna stvar, ne čuješ. Pa jednostavno ne čuješ, jer ako uđeš u sukob, to nije dobro. Naravno. Naš posao je takav, znači, ja nisam zato da se neko svađa, tuče, raspravlja. Bitno je da li te narod voli ili ne. Naravno, nekoga voli više, neko je rođen da bude Maradona, neko je rođen da bude Bek. Pa eto, šta da radimo? A neko je rođen da bude i kraj, jel tako? Bravo, neko je rođen da bude kraj, bravo. Znači, svi imamo neku svoju zvezdu, svi imamo neki svoj limit i Bože moj. Naravno, evo, upravo ste rekli da i dobrim i lošim ljudima uvek treba odgovoriti pesmom i zato bih te ja, Kuki, zamolio da večeras ovako, što se kaže, prvo pa muško budeš, probiješ led, otpevaš nam nešto uživo za sve one koji nas vole i koji nas ne vole. Molim vas aplauz. Ajme. Puno, odlično. Dakle, rekli smo pesmom, je li tako, protiv svih loših ljudi i naravno pevamo večeras i za loše i za dobre. Zato Kaća, tako je, zamolio bih te da i ti nešto otpevaš uživo, pa nek ide život, kako ja to već volim da kažem. Čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš, a tebe nema, a tebe nema, ružo rumena, ružo rumena, ružo rumena. Bye.
majka mi stara govori, e daj da srce ti izgori. Srce te laže kada ti kaže da druge nema. Srce te laže kada ti kaže da je jedina. Ruža rumena, ružo rumena, zbog tebe Svaka čast, Kaća. Evo ja moram da ustanem, ja ti kažem, ti stvarno pogađaš i u srci i u dušu. Šta drugo da kažem? Hvala ti. Evo, izvoli sad, možeš da sedneš da bismo popričali još malo. Mnogo bre emotivne pesme pevate, rasplakat ćete nas. Da, danas je vaša. Evo sljedeći blok da bude malo veseliji, ili mi obećavate? Obećavam, naći ćemo brže. Naći ćemo neke brže pesme, ali ono što je jako bitno jeste to da vi i kada ste tužni, vi morate da budete veseli, vi morate na nastupu da date svoj maksimum. Pa kako vam uspeva kada vam se ne peva, a morate da pevate? I od mene pitaš? Da. Pa to je jedan, ovo je poziv jedan koji je predivan i muzika je predivna. Zaista, ko uđe u muziku, on je više nikad ne napušta. Ali ima zaista i loših strana, a jedna od loših strana je kada ste, na primjer, umorni, bolesni, ne služi vas glas, a ima i toga jer se puno radi, to goste i ljude koji su došli na vaš nastup ne interesuju. Znači, oni imaju vaš CD ili kasetu, šta je znam, i oni približno žele da ovaj to čuje. Oni žele zabavu. Mnogo je puta bilo da budem užasno bolestan, gripozan i sve, ja morao sam ići da radim. I onda se još više razbolim. Ali posao je takav i ako ste obećali i imate ovaj nastup javni, morate se pojaviti. Jer je mnogo loše. Ja sam, na primjer, išao na nastup mrtav bolestan, nisam mogao da pevam, ali sam došao da ljudi vide. I to je bio jedan buran aplauz, ali bez obzira na to, ja sam otpeo jedan blok i nisam uzeo novac. Jer ne možeš, nisi radio, ne možeš, moraš vratiti. Pa to zaslužuje stvarno aplauz. Šta da radimo, tako. Kaća, evo kaži mi, evo ti čujem kašljucaš, međutim ti kada uzmeš mikrofon, mi ne primetimo ništa. O, ja vala primetim. Da, ja primećem, u stvari to je stvarno, što kaže Kuki, najteži deo u stvari ovog posla, što kada ste bolesni, neraspoloženi, ako imate... Ako vam nešto nije po volji, vi morate da izgledate savršeno i da pevate savršeno i da budete baš onakvi kakve vas ljudi vide na TV-u. Naravno, ko ćeš reći, ljudi su platili ulaznicu i očekuju maksimum. Naprimer. To je, jel tako? I to i kad ste bolesni. Eto, to je u stvari najteži deo ovog posla, ali bitna stvar je to da ja stvarno volim muziku i volim ovaj posao koji radim i onda nekako se trudim da uvek dajem svoj maksimum i da se na meni ne primećuje kada mi nešto nije po volji. Naravno, ma što se kaže onako narodski, nek ide bolest bez traga, živela muzika, njoj hvala. A ja sam spremio jedno specijalno iznenađenje za vas, dakle nova rubrika u emisiji Kraljev show. Pozvaću li tako moju pomoćnicu koja će vam dati neke papiriće i ukoliko izvučete neku narodnu pesmu, želim da čujem strofu i refren u zabavnoj interpretaciji, a ukoliko izaberete neku zabavnu pesmu, da pokušate u narodnoj interpretaciji. Evo smo se dogovorili. Ajde da vidimo šta ćete vi izvući. Ako ne znamo pesmu, šta ćemo onda? Pa znaćete, pretpostavljam, zato što su to sve poznate pesme, a vi pevači, hvala Bogu, pa znate skoro sve. Evo, krenut ćemo ovog puta od Katarine da vidimo šta si ti izvukla. Ruzmarin Saša Matić. Dakle, Ruzmarin Saša Matića bi trebala... To će biti teško, znaš, zato što... Pokušaj, onako, bez orkestra, naravno. Pogotovo mi narodnjaci, da to otpevamo na
Na zabavu. Da, način. Pokušaj. Ali probaću, super. Pogled mi tvoj srce načinje, dok ti se telo ka meni naginje i gotov sam da opet glupost napravim, a reši da se popravim. Oh yeah! Bravo, bravo, bravo! Uđo Genza Pindije! Da. Dala sam sve od sebe. Eto, možeš da budeš i kompozitor rap muzike. MC Kaća, tako je. Bravo, Kaća. Evo da vidimo šta je Kuki izvukao. Aj, Boga mi, meni će biti zaista teško. U pitanju je Nina Badrić. Takvi kao ti. Sad bi ja to trebao u narodnom. E, sad ću ja da probaš. Pokušam, evo ovako. Ja poznam takve kao ti. Šarmere. Šarmere neodoljive, no takvi sebe uvek vole najviše. Ajmo refren. Refren, samo da nađem gde. Prokleto je sve što je od tebe. Pa sad ide dalje. Nastavi. Prokleto je sve što je od tebe, imaš reči najslađe. Ali fali ti tisuću jedna bolja za mene. Bravo, Kuki! Ovo je stvarno, fenomenalno. Nešto sam lupao, pa aj, Bože moj. Evo, otkrili ste upravo i svoje nove talente, ukoliko do sada niste. Kako ne, veliki talent, da. Prijatnim iznenađenjima, naravno, nikad kraja, jel tako, Kaća? Evo, Kaća se smeje, mnogo je pozitivna. Šta ti je smešno? Ne znam, ja ne znam, tako se smijem nekad kao šašava. Dobro, to je fino. Aplauz, molim vas. E pa, zato što se tako fino i lepo smeješ, krenut ćemo na drugo specijalno prijatno iznenađenje u emisiji u vidu nekih fotografija koje smo mi pripremili, pa čisto da vi pogledate i prokomentarišete malo zajedno sa mnom, da vidimo što je naša režija pripremila kao prvu fotku, naravno krenut ćemo od naše Kaće. Oho, ho, Kaća, ovde se izgleda, vidi da si prava kuvarica i da će tvoj budući muž i te kako moći da se najede čega? Šta ti ovdje kuvaš? Smrznutih peciva. Smrznutih peciva? Gotova su za 10 minuta. U mikrotalasnoj rerni stavite i dobijete full peciva. Kao da sam ih ja mesila. Pa, znaš šta? Tako da neće se muž nešto Kaća, najesti. Poznato je, poznato je da pecivo je najbolje kada je domaće, što znači da prvo treba da se zamesi pa da naraste i onda je to prste da poližeš. Jel znaš ajde, neka domaće bude da sam ja to kao mesila, ali nisam. Ali dobro, neka bude pa da je. Pa znaš nešto da kuvaš na mesec? Pa znam, snalazim se. Koji ti je specijalitet? Peciva, jaja na oko. Jaja na oko! Ne, šalim se, stvarno znam. Ti Kaća, kada bude imaš... U poslednje vreme mi je to jako zanimljivo. Izvini, ti kada bude imala svekra, nećeš mu valjda reći svekra šta hoće da ti spremim? Jaja na oko ili kajganu? A onda će da ti kaže svekar, nemoj, molim te, snaju na oko. Boga mi, Kaća, opasna si ti. Ajmo polako na drugu fotografiju da vidimo šta je to naša režija pripremila za tebe. Ohoho, ovde su znači grudi u prvom planu. Zavisi ko u šta gleda. Ja znam se gde gledam. Ovaj, to je sa revije, mislim. Sa revije ovaj, gde sam ja nosila pidžamu. I ne znam šta bi drugo rekla. I tu sam nasmejana, jako pozitivna. I sva si priroda. Nisi radila neku korekciju na fotografiji? Pa ne znam šta ti misliš. Evo mislim na ovoj fotografiji koju upravo vidimo. To sam se slikala za Maksim pre godinu i po dana. Kaži mi, kako si se osetila u trenutku kada si morala da se skineš ovoliko koliko vidimo pred fotografima, snimateljima, novinarima? Pa znaš šta, stvarno sam sarađivala sa profesionalcima i uopšte mi nije bilo neprijatno, šta više uživala sam jer su fotografije jako lepe i bila sam zadovoljna kad je izašao taj broj. I sviđa mi se, stvarno mi se sviđa. I umetničke su fotografije. Apsolutno. Pretpostavljam jednom kada budeš baka, moći ćeš sa ponosom da pokažeš svojim unucima i da kažeš pogledajte na šta je ličila vaša... Baba, je li tako? Pa nešto, ne verujem da ću pokazivati. Kada budeš imala 60-70 godina, ne znam, ne? Da, pa znaš, ne verujem da ću pokazivati baš svojim unucima svoje slike. Što da ne?
mlada si, lepa si, pozitivna si. Bila sam mlada, ta ću biti baba. Mislim, da će Bog da doživi. Ajmo jedan aplauz, molim vas. Sad si me zbunio. Kaća, ovde si sa vojskom, sa generalima. Gde je ovo nastalo i ko je sve na slici? To je bilo dan pre dolaska Putina, dan pre parade, gde je vojska Srbije organizovala zabavu. Bio čitav generalštab i stvarno je meni bila čast uopšte što sam pozvana i što sam prisustvovala jednoj tako lepoj manifestaciji. Da li si imala čast da upoznaš Putina? Pa nisam. Setila se pesmice Happy Birthday. Nema veze. Seci ovo. Kome je Happy Birthday? Ne, nema veze, nema veze. Putin je rođendan. Ne, nema veze. A onda sa YouTube-a kad mu peva ona Happy Birthday. Ne seći ćemo ovo što. To? Da. Ko bi mu pevala ti da te pozove na birthday? Happy Birthday, dear Vladimir. Putinu? Jesi gledao? Kako? Pa to na YouTube-u. Happy Birthday? Dear Vladimire. A Putinu pevali? Nema veze. Seci ovo. Hajde, aplauz. Nemo vas je objašnjava. E, sada ćemo, Kuki, da vidimo i tvoje slike. Da li si spreman? Jesam, možda. Ajmo da vidimo što je to naša režija pripremila. Ivan Kukolj Kuki sa mnogo velikom kosom. Tako je. To je bilo, ja mislim da je ovo album Ne daju mi da te volim za ZAM produkciju 96. godine. Kuki, vidimo ovde i neke lokne. Da li si tada radio mini val ili... Imao sam kosu dužu. A si radio mini val ili si prirode lokje bilo? Nisam, tako je bila kosa. Ne, nisam radio mini val, nego duža kosa. Nosio sam je tad tako, pa kako su godine prolazile, išle, kosa je sve manje i tako. A zašto si se ošišao i zašto ne furaš i dalje taj fazon? Pa zato što me kosa počela da napušta, Bože moj, pa zar ne vidiš? Pa kako mogu da... Imam kosu toliko dugu. To je bio jedan period kada sam počinjao. I ovaj album je možda najjači moj album koji sam imao. Ne daju mi da te volim i dan danas je ostao hit. Ne daju mi te volim, to je ceo Balkan ludeo. Tvoj evergreen, tvoja lična karta, je li tako? Ali godine idu, eto, kada je bila 96. eto, punih 18 godina, koliko mislim. Godine idu, a i mi za njima, što se kaže, je li tako? Ajmo na sledeću fotografiju. E, ovde si se već ošišao. Da. Gde je ovo nastalo? Pa ne znam, ovo ja mislim da je u studiju i uvek Komerc. Ne sećam se zaista ovo, ni ove majice, ni ove ničem. Ušta li ovo gledaš, živo me interesuje. Pa ne znam, verujem da ne znam. Mislim, gde si ovo našao, pojma. Pa dobro, evo, ništa, u svakom slučaju simpatična fotografija. Možda ne smiješ da kažeš zbog supruge, šta si vidio pa će... Ne, ma kaki, ma jo, to je sasvim okej stvar. Kakve veze to ima? Naravno. Kakve veze to ima, mislim, supruga sa ovim, na pojma. Jel' tako? Okej, molim vas, jedan veliki aplauz. Naravno, bile su ovo fotografije koje smo spremili specijalno za vas. Nije ništa bilo strašno, jel' tako? Bože moj, ništa, da. Nije bolelo? Nije bolelo. Upravo ste rekli da ono što najbolje radite je upravo pesma, tako da ja ne mogu da izdržim, a da ne poželim da svi mi sad ustanemo na ovaj naš glavni backstage i da svako od vas otpeva po dva refrena i strofu neke pesme koje inače volite, a nije vaša. Je li dogovoreno? Pa može. Ajmo, pa nek ide život, jer ovo može samo Kraljev Show! Živim, jer ti me
Čast, majstori, stvarno ste pokazali još jednom da ste izvrsni pevači. Hvala vam puno zbog toga. I naravno, moji gledalci ne vole onu rečenicu, ali šta da radim kad više nemamo vremena. Mi smo polako ali sigurno došli kraju i ja onda volim da kažem da sve što je lepo ima svoj kraj. Tako da smo mi konačno, dragi moji gosti, došli do samog svršetka večerašnje emisije. Pa šta sam sad rekao? Pa ja svo vreme pokušavam da budem fini kultura. Tako je. Pa ti jesi fini kultura. Naravno, hvala. I ti si takođe. Hvala. I zbog toga... I zbog toga, stvarno, to je ta pozitivna energija. Bih želeo ti zahvalim, znači, što si se još jednom odazvala mom pozivu. Hvala tebi puno na pozivu, naravno, sa zadovoljstvom uvek ću gostovati kod tebe. Naravno, želim ti, naravno, da... imaš puno sreće i uspeha, još puno, puno koncerata i naravno čim bude neka nova novina i nova pesma i čim budeš našla dečka, ne zaboravi da prvo ovde dođeš onako ekskluzivno da nam opiješ. Premijera dečka. Tako je, bravo, jedan aplauz, molim vas. Ako ga nađeš, a ako ga ne nađeš, moja ponuda od prošlog puta još 100. Ja sam takođe slobodan, tako da što bi ga tražila. Da, pričat ćemo o tome posle emisije, molim vas. Kuki, takođe, hvala ti puno na večerašnjem gostovanju. Takođe si pokazao da si pravi pevač. Želim ti puno sreće i uspeha u kako privatno, tako i u poslovnom životu. Nadam se da je tebi večeras bilo lepo druženje. Predivno mi je bilo, zaista, uz orkestar, uz Kaću, tebe i... Naravno, ovu divnu publiku. Publiku, Kepi je zaista predivan i hvala na poziv. A mi ne bismo mogli da pevamo i ne bi nam bilo ovako lepo, jel tako da nemamo muziku uživo, tako da još jednom pozdravite orkestar Milana Jabučanca, jel tako? I majstori, ajmo za sam kraj jedno kolce, pa da idemo kući.